Mape se nalaze inače na web sajtu samog projekta, jer kao što znate svaki projekat mora da ima svoj sajt, iz jednostavno ekoloških razloga da ne bismo trošili puno papira, pa smo radili mape i to specijalizovane mape, a to su mape za pecanje, posebna mapa za ljubitelje vožnje bicikla u prirodi i šetnju, posebna mapa je za vožnju kajakom i kanom i jednu uopštenu smo radili o naseljenim mestima, malo da predstavimo istoriju i kulturu naseljenih mesta sa srpske strane kada je u pitanju reka Tamiš i Potamiš. Naše je bilo samo u stvari da pokrenemo neka ekonomska kretanja, ono što i jeste suština prirodne komore, a da pokrenemo niz nekih aktivnosti, da pokrenemo ljude jednostavno da razmišljaju u pravcu razvoja ovog oblika turizma, jer sve više ljudi, to je praksa u svetu, pokazalo se da odmore koriste 3 do 4 dana, sve manje su to 15-dnevni klasični odmori i jednostavno ono što kažu, šta je to novo? Ne, nije novo, mnogo toga mi želimo da pokažemo što nam se tu nalazilo na dohvat ruke, a jednostavno nismo ni znali da imamo u svojoj blizini. To ćete vi imati prilike da sve vidite, dobar deo toga, kako sa rumunske, tako i sa srpske strane, jednostavno šta sve možemo da ponudimo jednom turisti od kulturno-istorijskih spomenika, tih mesta raznih za razne aktivnosti od pecanja, vožnje bicikla, kanua i tako dalje, do svih nekih pogodnosti koje pruža Tamiš, a usput je i omogućeno to kroz izgradnju tih mobilijara od Jaše Tomića pa do Pančeva na nekoliko lokacija koje će biti završene do kraja projekta za sve ljubitelje prirode da mogu jednostavno da provedu jedno izvesno vreme uz reku Tamiša.